Saat strijdte mun stream sinne. Oho. Jo tää braa. Tää bro. Nyt. Mä kuvaan viossa, et voidaan siis poima. Okei. Glop. Jaa, sinne. Myös sinun markkiet taas sitten bio. Oho. Nyt on chokoladu. Ja chips. Bake roast pizza. Pizza bro. Pes pardon, et sinne griskel. Alla sinä, et se on muuten puhuta päässä. Jaa. Ja postetat, me kerron ekko. Me pysti. Jede mä oon ehkä. Три дюрейт, как скажи, энтер. Чем да ми си дошли мертаци, стигу и трябва полако да кренем, да се бием. Нико ништо još не повара, значи ништо. Ще играмо парова. Znači, vom, ne, dobra, uopće, malo kasnije. Ради боли. А ти, Давид, игаш ти негде борка. Где си бе, Стравко? Нема те нигде, бе. До душа нема ни мене, откако съм престал да играм Warcraft, ти више не долазиш код Old Wanderer на стрим. Да, Shadowlands, Doomhammer-у. Како стоят ствари са Shadowlands? Да, искрено. Subscription mi je istako 10. decembra i od tog trenutka ja bukvalno više i ne pitam za Warcraft.
Имајући сада се бијем. Нисам ја ово никад готивио. Стварно? Ја сам сад пре монстр монка. Е, како су монкови? Ja kad sam napravio ovo, kako se zove, nije paladina, nego... Huntera. Pa da mislim se da li napravim hovi paladina. Thanks bro, no problem, he's noob. And beginner. Damien. However, ne vezi. Ne znam da opriču o meni. Mi dvork ne znači mi DPS bro master tanka da ten ne znači. Opa ba to! Znači dobar je. Ja sam se razmišljao, verovatno ću početi da igram ponovo Warcraft, ali vidjet ću da uletim na betu. Na TBC. Čekat ću da vidim šta će se desiti u februaru. Ako su glasine tačne, da će ti izađe TBC, brate, TBC gine gine onda. Ne znam, nekako mi je Shadowlands mi je previše otišao u... Ne znam nija kako to da kažem. To je baš kad sam pričao bio na što se tiče modernog Warcrafta, brate, mnogo mi je nešto nekako teško počelo da pada da prihvatam to. Tipa u fazonu... te nove stvarčice i sve nekako, ja sam... Beži bio pičku materinu, bre! Bremu isti. Dobro, gazimo ih ovdje polako. Oć. Samo da završim ovaj deo ovde i pogledat ću u chatu. Vidim da si me pitao nešto. Vrati se bre, Fortuna bre! Dobro, mogu da izdržim, nije ovo opasno. A šta kaže? Ja sam normal na triju... Beđi u... Javaj, beb sunce! Dobro, neće da ovako oni da dođu. Ovo je kad postave ovo ovako. Ajde bre, Fortuna kraft. Ja bi još malo trebao da se vratim, ali nije opasno ništa. O, first blood, dobre!
Šta kaže? A report 3 od maltretiraju žene na radnom mestu reprijave. Ajde sad, ajde sad, bacimo bubice, bre! Jo, bre, ne znaš ništa. Recall. Ajde, samo dok stižem da... A šta kaže, za sad je sve super, Shadowlands u PvP po meni mnogo zbalansiranje nego bio u BFA, to definitivno, to je mislim jedan od jedinih razloga gde bih ja zapravo samo igrao Shadowlands. Normal natrije 7 bossov, a dobro on ima samo 7 bossov, znači ne čuo sam za to, meni najveći Riot Boris Blizzard, znači ono, nemam reći, a ne može, to je mnogo... Majku, beži tamo bre! Možemo da pogine. A mogli smo da ga dobijemo. Ti kad porediš Riot, mislim, one jedni i drugi jesu mnogo velike kuće, ono, znaš, mislim, gaming kao, ali... Uff. Ajde, Lili! Ovo je bilo blizu. Beži! Znači, samo da dođu. Ajde bre, minioni, jebem vam sunce vaše. Za malo nugi ujebati. Mora se vratim. A pa može se poredi go na sobu, bi se ovo trok stari gledamo tri zaposlene u zemljsku. Što igraš? Trindu na botu, au, ej, oni su u pre-made-u pa su mi rekli da idem da igram na bot sa ovim, Fortuna, zato što je Fortuna kao navodno noob. Čisto da ne misliš da sam ispao stupid. Što ne igraš WoW? Ima 10 bossova, jasno, aha, 10 bossova, pa meni se učinio da je 7 izgledalo kao dosta malo. Warcraft ne igram trenutno, to je sad trenutno, a preposljedno ću nastaviti da ga igram kroz neki vremenski period, baš sam malo pre rekao, a čekam da vidim šta će se desiti sa TBC-om u Blizzardu, da li će da dođe sad u februaru, i ako bude počeo da dolazi, počet ću polako da pravim guide-ove za TBC Classic. Tako da mislim da bi vam to bilo poprilično zanimljivo od pomoći. Dizi, još gore, drio te proizvod, da, otkaz, da, jest. To je ono, dok radiš za mene, radiš, kad više ne radiš, to je to, gotovo, ćemo, bit će meni interesant. Bre, ja iskoristio sam pogrešan spell.
kako ćemo slatko da ih nagazimo kad budem iskupao iteme, sine. Majku i ti tvoju. Ne, ja uleteo sam, lele, sine, kako sam glup. Dobro, nema veze, nije opasno. Da, zato što mi je bio van rage, probao sam dva puta, ali na kraju nisam kad sam bio baš ono dosta blizu. Nema veze. Nije loše, lepo nam ide game. Pa, ulti mi je, stvarno nisam ulti iskoristio. Jao, Borko. Jebi ga. Nisam odavno igrao. Ostani tu, je tako. Oh fuck! To! Ubio sam ga! Sad sam pritisao F! Čisto da se zna. Nema veze, nije opasno. Evo može ovad izađe s ovim na kraj, može. Voliš li još nešto da igraš sem WoW-a i LoL-a? Pa, prešao sam Control prošle nedelje, sad trenutno prelazim Wolfenstein, pa, bre, prijatelju, ja sad ne mogu da igram 15 igrica u isto vrijeme, ono. A ako misliš na neku baš ono kao multiplayer igru, pa definitivno vjerovatno ću da možda još nešto ubacim u aranžmanu. Sad trenutno planiram kad budem završio ovaj igrački session, da pređem malo na četvorku ekskluzive. Tu.
Да, с тем уничтожим мои термин, мои примеры. Хочу. Я сейчас это повлачиваю. Тут я с ним пару играл, он говорит, уф, брат, ты не знаю. Старо не обидно. Из некого целого мог дневно игранного аспекта, па я мислим, да е Гран Туризмо. Не могу сам, еботе! Сад ću да вас побием. Трябва ми 1100. Mortal Kombat pored WoW, i Warcraft, nešto snimu par igra Devil May Cry 5, odlično. Ne, i kupio sam je. Kupio sam je i vrlo vjerovatno ću kasnije da igram. Ne, Torment! Sad ću, znači... Ovo ja pogrešno, batno sam pritisao. Jao, Borko, Some 1. Ujebem ti tu! Sad ti te pojesu. I ovih dana prelazim GTA franšizu. Borko smanji malo muziku, ubija. Kako bre, ubija čoveče? Da znaš da je ja jedva čujem. Čekaj baš da vidim. Ovo je stvarno jebota. Ne, čekaj. Audio caption. Ahem. A, okej, kapiram, sad je okej. Sad je okej. Dobro. Imam problem glasnije od tebe. Jel može da se streama? Može, bez problema. Šta, muzika i dalje glasnije od mene, brate, nema šanse. Znaš kako mi sad malo pojačana? Lele, sine, trojica ga jure. Fuck. Uspori ga! Jebote, pa što se povlačiš? Kako je glup! Nije, i dalje, to sam pre... I dalje je glasna, pa brate, nemoguće jebote, kako bre možda bude glasna? Čekaj, vidim. Brate, ja mislim da se sad jedva čuje.
A jedno mu je popočiti poruku. Nije i dalje, to sam pre napisao. Napisao si nije i dalje, brate, glasno, ne kapiram, nema veze. Pa ja jedino da je ugasim da je ne čujete. A jebi ga dok ja dođem. Ovi već probivaju gore, aj dobrak. Sad se ne čuje, ha ha. Mračni, što zezaš brate? Tako. Bože, da li su toliki slepci? Jebote, 5 puta sam umro, ni jednog skoro nisam ubio. Šta je sad ovo? Pa barem da si doto na ovaj Tetris. Ha ha. Ćao Kyle. Brate, ne, blu, sine, šta radi ova? Nemo da biće štebra na me. Op, op, op. Nemo da vičeš na mene, oni me teraju da igram League of Legends. Kažu da je League of Legends najjača igrica. Mike Quadra. Jebote, 14. level. Kako igra ovaj sa Fortune? Nije ni čudo kad kažu da je Fortune, brate. Uf. Gle, ubi me. A on nas pocepaše ovde. Šta je se dobar, sad je top. Odakle si? Ja sam iz Fjellanjca tebe.
A Borko više biti Dota stajala. Pa možda prvo mi Dota, brate. Mada kažu da je Dota mnogo teška za igranje. Mislim sad šta znam, kad porede ova dva. Ja ne mogu za sebe da kažem dok ne probam, valjda. Pazi, nije ovdje. Jao, sine, evo nas nisu pohvali, nisu. Koji server ste? Nismo vest. NNUE. Mislim oni što trebamo da budemo. Budava, njih petoro živi, idu prema našoj bazi. A dop, nije ovo bilo dobro odigrano za mene. Svap sam ja ovdje. Hoć je bolji od Dota, ne znam što se ljudi tripuju da je Dota baš teška, tu nije tačno. Bre, de znam. Dodajte me ako hoćete, pa ja igram brate sam. Dodaj me na Steam, da me naučiš. Ajde, dodat ćete. Ova Project 98, je to sa svim razmacima ili? Čekaj da vidim. Čekaj da spojim. Brate, ne postojiš. Razmak. Ajde, pa sa razmakom sam i kopirao. Drugi igra. Evo ga, enter. Ma-a. Ova project does not exist. Je ti frka da mi pišeš svoj nick? Da. Mislim, fuck, nisam ovaj poključen, mi je bio ovaj. Tako. Njem samo ovo pikam, a pratim te oko vova. Ha, stvarno. Ne znam se. Na p. Nije htjelo kad sam te tražio da upišem. Na malo sam igrao trendu, brate. Ništa specijalno ono.
Kako ide Nebojša raid? Gde ga bre Dejan? Ja sam mislio da će dođe na stream, nema ga. Gledam da ovako je naravno, on ima heroja sigurno koji nisu teški, oko mehanike ide pa ne pišem roman. Pa dobro, to si u pravu. Toko kad bi neko rekao, ha ha, Warwalk je ovak za igranje, ja sam Warwalk, a mogu da ubim bilo koju klasu. Pojavi se Death Knight i sravim ga sa zemlje. Imamo na trećem bossu smo, ooo, sine, vi cepate, a? Spao čovjek, sad ću stati voda. Sine, vrate, dan za noć, a? Kako ja ustajem u 9 ujutru, on tako ustaje u 9 uveče. Jebote. Provalite ovo, sine. Gle ovo. Kaže, cena PlayStation 5 2000 evra. Novo kupljeno 30.12.2020. Brate. Jebote, stvarno čovjek realan. Evo ima 3 ocene. Jebote, ja ne verujem. Majke mi. Što kaže, pouzdan član. Mogu je staviti 5000 evra, njegova stvar. Za ove pare sedniš u avion, odeš do Berlina, platiš hotel, uživaš 2 dana, uzmeš Sony i avionom kući, pa na kop 3 dana. I 3 dana čekaš u kolone dok se vratiš kući. Sire! Opa, evo ga. Idi bro, u pičku materinu. Item, a, spač, item i rovovi su dosta teži od ligi, a radio je danas. Pa je bio buden do 16, kada otiš malo, a, ma šalim se ja malo, pozdravi ga kad ustane, ali nemoj da ga budiš. A ja ću... Bot. Hoću, no probajmo se. Au, mi već imamo bota. I said bot first. Or jungle? Nepo. Ok, top. Ja malo raid, malo stream. Malo viski, malo Coca-Cola. Mračni, šta misliš da završim ovu partiju pa da opavim jedan Wuppenstein?
Može. Ajde, završimo ovo. A to već ima 9. Pa. Svako ima različiti ukus i mišljenje iz igrice, sve to u redu, ali ljudi, StarCraft 2, ja stvarno ne znam, teži igra od nje normalno. Pa bre, de znam. Meni ono onako deluje poput onog General za koji sam nekad igrao, kao ajde, on je kao, znaš, simpatično izgleda, dobar je. A StarCraft, ne znam, ono, taj univerzum i to sve. Heroes Might and Magic 3 je mnogo težak, ja sam to igrao na svom Pentium 2, 3 koja je već bila već tad. Kankra strategija za medalju, da. Ja cepam ovaj breakpoint i gledam stream, prešao sam priču 100% i sad levelom uvijekam malo. Ja sam u poslednje vrijeme tako pao na single player igri, na priče, znači non stop pričam sa mračnim, šta ću da radim, šta ću sljedeće da igram. Ima dobre preporuke, mračni single čovjek, vrate, zato je on tako i... Ovo se vi šibiju, vrate, dole. Opa! Pro Smoker! Fak, nemam više manu. Eto me defend. Ne.
Moram da se vratim, da iskupujem stvari. Dota nije single player. Old Thunderu, hoćeš li da igraš? E, Borko, nikad nemoj boost da uzimaš kao prvi item. Boost? Čekaj, boost. A, okej. Okay. Važi, hvala ti na tu informaciji. A, fuck, dok ću citam komentare, ova me ubije, jebote. Ne? Moram da se vratim. Ideš u IB i dao nam šalje potom. A u Tonderu, hoćeš vidi igraš? A već igram, brate. Znam trenutno single player Dota, nije ni single player, ovo prije su prosimljava. Ma ne, kad sam mislio single player igre, nisam naravno mislio na to. Dobro, sad sljedeća je... Može to. Ne igraš Dota ponekad, mislim, hoćeš li u igre koje... Koji game pass? Pa možemo još jednu turu. Možemo. Gutao sam da... Ajde. Zezam se, posle ovog ide stream druge igre. E, neću mračno, ostaću ovdje. Ostaću ovdje, već sam ono... Već su 9 sati, brate. Ljudi polako posle 10 prestaju da gledaju stream. Gle, ubi me! Jao, dobio je level u zadnji trenutak! Krvi, ću ti se napiti. Koji ti je majni, koliko dugo igraš ovo? Ma, ovo igram čisto ovako iz... iz zabave, ono, ništa, ono, klasika. Kad budem streamao ovo, hoćeš u arenu i Battleground igrati. Pa u suštini igrao bih PvP najviše. Jer nemam vreme za PvE. Za PvE. Uf. Kako me ubi? Ko je bro ovo lik? Uf. Lepo mi kaže Nebojša, prvo moram da se fokusiram na damage. Biti pao i Wolfa. Brate, pa ne mogu Wolf da igram
sat vreme. Jebote, 9. level već! Hoćeš, hoćeš. Nemo, sad mora da se pazimo nje mnogo. Hoćeš, hoćeš, hoćeš. Gle, gle! Gle, ubi me jebote! Ju što mi, znači... Ja ne mogu da verujem, jebote, šta mi radi. Ju. Miss Fortune da tako gazi. Nema šanse. Znači, krvi ću da ju se napijem. Krvi! Pazi šta mala radi, brate, sad će ti ih pobije. Lele, lele, kako igra. To, hvala Bogu da ste ubili. Kako bre mene bije jebote? Jebote, nemoguće, jebote, pa šta radim? Uradio dva mitik plus rana. Pre sad mi treba gear, pada ko vodo. Jebem ti RNG. RNG nikad nije, brate, bio fair. Jebote, 10. level, da moguće. Pa gde su minioni? Gle, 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 pa da bre, ovo istina, čoveče. Jebote, za malo da me ubije. Jebote, koliko uda. Nema što, ovaj igrač je pro, brate. Znači... Njega samo 2 na 1 mogu da ubiju. Jebote, ni health ne može da mi se ne puni. Šta se dešava s ovom igricom? Sine, naš tim je očajan. Ja i ovaj imam po 0.
Majku i ti tvoju, nisam ga ubio. Jebote ko šta rade ovde. Lele. Boga mi, bilo je gusto. Koje još ne mogu da kupim, jebote. Jebote, kako mi, pipnu me, znači pipnu me i kraj. Manje level od njega bije, nema, mnogo mi je loša rotacija.
Glele, oni su ovde. Uzmi malu mamoru, ako nisu sklonili taj item, pogotovo ako je Kena popo... Ja pojma nemam koji je taj item, ali već kupujem neki drugi. Kupujem Kraken Slayera, sam upravo kupio. Lele, ovo su gore. Dobre. Jebote, pipnuo sam ga! Kako sam ga skenjao? Ček malo situacije da se preokrene majku mu. Dati ogroman shell kad te neko sa Magic Damage spusti na nizak HP i dostaje lifesteal, lifesteal je trojok. Aaaa, ja sam zaboravio za lifesteal. Ne! Za malo da me roknu, brate. Gaze nas ovde dole, sine! Majku i ti tvoju!
Boga mi, ovo je bio totalni preokret gejma. Malo sam se zaleteo. Dobro, fino nam ide, samo da se ne zalećemo. To sine. Kako je pao na konačnu. Gotovi su. To, sine, kakav preokret, jebote! Boga mi! Ja sam 19. level. Dobro, nisam moši, nisam moš tu uvijek 6-5-8, evo vidi ga sine, ova Project X13-08, jebote, GG. Je oći neko s nama, čekaj što je ovo friend request next. Čekaj. Možda oći next? Bre, sam osim vajtovo, ja mislim da jesam. A on je otišao. Ću se čekam još pao, možda niđe neko.
prozivam ga na live-u, a ne konta. To je. Prozivam ga na live-u, a ne konta. Bre, to je. Nici mi pisao ovde, nici mi pisao na Discord, niti na ovaj, brate, si ti pogrešan ovaj ušu. Čekaj da vidim. Kako je ovo pauza, Borkić? Pa pogledaj šta mi pišu u... O... Borko je loš. Jao, brate. Ti si se, brate... ispod imena. To se zove, brate, status, a prozivka kad ti je kad upućuješ reči nekome, a ne status. Status ti dođe više kao neko mišljenje, ako će tako da kažeš. Što, kad prevedu onaj Facebook status, znači se ja kad sam babi instalirao Facebook i ona kaže, šta je ovo? Reko, šta baba? Pa kaže, brate, šta me telefon pita, šta mi je u mislima? Rekao je, evo te ono kad stavljaš kao status, kao post your status i on kao šta vam je u mislima, tako nešto pisao, šta briga šta je meni u mislima, ja sam umro. Razmišljam se da idem da probam da podesim nešto na šta je ovo. Jebote. Sine. Pravi u jedan ujutru late night stream, a ne, da se gleda svetski akcioni. Pa dobro, ništa onda, pošto mislim večeras je bio dogovor da se svi skupi u nas, petoro nas je trebao, mislim četvoro još, i ne da cijepamo par gejma, ali pošto je vjerovatno jedan ortak je, to jest jedan ortak je došao s posla i za kovo su krevet ostalo dva, još uvijek nisu došli sa posla, ovi su dosim mrtvi umorni pa nije mogu da igraju, a četvrti Nebojša koji je malo prije bio sa nama, a dečko ima raid, znači opravdano. Ništa, ja ću ovdje stream polako da završim, večeras je bio onako kratko malo družnije, ništa specijalno, a sutra nastavljamo ratatatata Wuppenstein sine, tako da ono, društvo, vidimo se.